Lepo potpisala, ja potpisao. Ja sam sad obezbedjen. Potpuno. Ako odeš u čorku, možeš mirno da spavaš. Jel ja moram u čorku? Pa ja nisam gatara. Pa advokat si, znaš propis. Mučkao se. Mučkao sam. Jesam, ali nisam ja mučkao ko ovi što mučkaju. Ja sam mučkao u skladu s propisima. Ha? Mislim da ne bi trebao da idem u ćorku. Pa ako prodaš onaj motel na licitaciji i pokriješ menice, možda izvučeš dupe. Znači da opet mučka. Ja kada radim, gospodin Trpković, ja radim. Evo, zna Đole. Poznate po tome. A igram samo kad osetim dobar biznis. Onda mi srce ovoliko, ko lud balon. A opasno sam duševan i kad osetim pare. Meni ovdje je toplo. Podje, ovako, toplo, toplo. Pa se penje gore, a ti dođe ovdje, vruć. Tamo prolazi kroz veliki đevrek od kartona. Evo, otprilike, kakvi ovaj mali djevek, prolazi kroz djevrek od kartona i odmah nailazi na ovna nabijenog, na kolac, mislim na ražanje, i tu ga već privlači miris. Privlači, izvuci, dajve, kakva bečka šnica, pariška šnica, gluposti, gluposti, begova čorba, šiškeva, sogan, dolma, sutlija, šipa, klave, tulumbe, a kad se najede, a mi mu onda udarimo trbušni ples. A on puši nargile i samo se izvrne na jastuke i zahrče. Tri dana i tri noći ima da spava! Verujte mi, tri dana i tri noći ima, molim. Sedi. Kad vam kažem, stražarno ima... Pantiću, sedi. Recesija. Ta opaka boljka hara i razjeda privređavanje. Amerika već određeno vreme kuburi s budžeti. Japanska se berza ljulja kao mala lađa na uzburkanom okeanu. Nemačka privreda posrće zbog ovo njihovo ujedinjenje. A boga mi gospodje i gospodjo, ne cveta cveće ni u naše preduzeće. Dolazi vreme reorganizacije, transformacije i sistematizacije. Tako je! Ljuti Pantiću. I zato mi, ni u ovaj veliki svečani trenutak za naš kolektiv, ne smemo da se opuštamo, nego da gledamo u budućnost. Da vatamo korak s reformu, s finansijski tokovi i prilivi. Da vatamo Evropu. Da vaćamo svet. Ja, na primjer, kao rukovodeći organ od ovo preduzeće, neprestano se hrabro vaćam s tendencije. Ako ja mogu da se vaćam, morat ćete i vi da se vaćate. Svaki od nas mora da si da svoj doprinos i žrtvu. Ja bi sad mogao da iznosim određene pravce u reformu i za razvoj od naše preduzeće, ali vidim da je Mile izneo prasiće iz Furune, a zna se da prasiće nisu ništa naročito kad se olade, pa reko da skratimo. Ali imaš ti dokaze za to? Ja sam dokaz. Ti si budala, Pantić. A dokaz je crno na belo. Papirić. E pa vidjet ćemo. Pantiću. Ja ću da vidim na radnički savjet tamo u vezi ona suspenzija da to, a? Pantiću. Shvatio sam da si ti dobar i savjestan službenik. I da je to bila greška to što si ti bio neraspoređen. S ti tvoji kvaliteti ti može daš veliki doprinos u razvoj od preduzeće.
I ja te kao rukovodeći organ vraćam na tvoje staro mesto. Jesi srećan sad? Jesi sređeno? Kad bi se zajebavali, Šojići. Pantiću, Pantiću. Čekaj, zatvori vrata. Ulazi vrućina. Šta se on izverio tako? Ko ti rastu kutnjaci, ja? Sedi malo da razgovaramo ko ljudi. Sedi malo. Ali vam je ovaj neki nervozan. Mile, mile, dokle ću ja da kuburim s tebe? Što go si Srećko? Pa šta je ovo, Mile? Pa nemate pojma šta su ovi vaši iz preduzeća sve pojeli. Pa nisu jeli nosorozi i žirafe, Mile, nego prasići. Mile, mnogo kuburim s tebe. Pa šta ćeš? Zbog što si upropastio preduzeće? Ja upropastio preduzeće? Ti, Pantiću. Pa ti si nas doveo do prosijačkog štaba. Vola! Vola, bre, ne znaš da ubodeš. Ne možeš da telefoniraš dok ne gurneš prst u uvo. Pola familije si zaposlio u preduzeće. Kad tebe vidim, odmah se setim Darvinove teorije. I za uvredu s tog Darvila. I za to će da odgovaraš. Pa dobro, šta ti hoćeš od mene, Šojiću? Pa trećinu. Kakvu trećinu? 10 milijardi u devizi. Šta je? A otkud ti znaš da ima toliko? Brzo broj. Hoćeš trećinu? Mm. I onda? Onda ću ja da poturim svoja lidja. Sve ću da svalim na ove Singapurćane i doviđenje. Pa ti si veliko džubre. I to džubre sam u stanju da progutam, samo ako nađemo zajednički jezik, Pantiću. Ti si najveći ološ. Vređaj, vređaj, Pantiću. Samo nemoj da pređeš određenu granicu, jer ja sam ovlašćeno lice. Ti si lopuža! I tu lopužu ću da progutam, Pantiću. Pa to su tuđe pare, Šojiću. Pa velike pare su uvijek tuđe, Pantiću. Tuđe! Ja ću da ih vratim, ja sam pošten čovjek. To je lepo, Pantiću. Šta se onda čeka? Ma, nije sređen Turčin, je. Znaš li ti da plivaš, Šojiću? Plivam, znam, Đule. Lepo plivam. Lepo znam prstom. Da te ne bacam džabe u vodu, ubit ću te ovde na suvu. Bože, Đole, kako to razgovaraš? Nije ovo, Đole. Sereš. Đole, pa ne. Znaš li šta znači zaraditi novac u Americi? Nije ovo, no, Đole. Ruke su mi se otegle do zemlje. Jo, ovdje je šake koliko. Jo, vidim, Đole, vero. Muda su mi do kolena. Jo, vero, Đole, vero su muda. Ne, ovo, Đole. Vraćaj pare. Oću, Đole. Vraćaj pare. Oću, Đole. Kada? Đole, vratit ću, oću. Ćeš da vratiš? Oću, Đole. Al nemam, Đole. Suzi mi digla lovu.